Šta ne stop na mene? Pa gdje budu da se uzimam? Njene stave odavde. Ne možeš, mogu. Ne možeš da se dođa posle dva meseca, ne možeš. Aj, prestani se. Normal. Šta radiš? Aj, prestani se. Si normal. Ne možeš ići. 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 Alo, pa Maja bre baca ovde njene stvari. Počepilamo ti od ora. Vidiš kako ćeš da bacaš. Alo, nisu. Pa se ne zamolila. Jeste zamolila. Neću. Ona je dva dana ponavlja kako će ja bacati nečiji stari. Ne možeš ići. Ne možeš da bacaš ničije, niko ovde ničije ne baca. Pa što nam to baca ne? Pa njene kece ovde stoji, bre, pet meseci. Pa skloni je gore. Ne mogu ja da, zašto ti ne skloniš svoje stvari gore? Hoćeš ja da bacam da cipela kod tebe ovde? A gde je tvoj garderoba? Evo mi.